volim da dolazim na bazin u Gljajićevo zato što atmosfera opuštena i osoblje je mnogo prijatno, cene su pristupačne, ljudi koji dolaze uvek su opušteni i svi su za šalu. I ovdje sam, znači, otkako se otvorio ovaj bazen, znači, ovo je, ne znam sad koliko ljudi znaju, koliko se ljudi sećaju, pre ne znam koliko godina kad je ovo, ovo je sve bila jedna ledina obična, znači drveta ovog jednog nije bilo. Ovo je sada toliko fascinantno da ne znam gde bi ga svrstao, ono, obožavam ono ovdje. Znači kad kažem da idem na bazen, to se zna da idem ovdje. Sjajni su svi, mladi, poletni, nasmejani, ne možeš ništa zameriti.